Domaća muzička scena bogatija je za novo lice i pravi pop hit, pesma Od tebe bolja, ne prestaje da izaziva pažnju od kako je pre 10 dana objavljena i sada broj preko 125.000 slušanja i pregleda. Buduća zvezda domaće muzičke scene je i gošća Uranka, ona se zove Mija. Dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima. Hvala vam na divnoj najavi. Prijali ti, ja ću da pređem na ti, prijali ti ovo novo lice, buduća zvezda pop scene? Kako ti to zvuči? Je li to u redu? Pa, zvuči sjajno i drago mi je da prosto da me tako neko naziva, ali isto tako smatram da je možda malo i rano za takvu neku titulu. Kako rano? Evo prve reakcije na pesmu. Nije prošlo ni nedelju dana, 100.000 pregleda. Jeste, to je sjajno. Zaista su reakcije prevazišle sve naše očekivanja. S obzirom da već 3 prethodne godine nisam uopšte bila u nekom javnom životu, osim određenih festivala prethodno kad sam bila manja. Tako da definitivno su me iznenadile reakcije i prevazišla sva moja očekivanja. Tako da to je sjajno, ali smatram za takvu neku titulu veću bi ipak trebalo malo vremena i mi radimo na daljim pjesmama i dalje nekom procesu. A dobro, možda ćemo nešto konkretnije najaviti. Znam da sam nešto krčka za 2 nedelje, ali pre nego što dođemo do toga, na ovome se radilo godinu dana. Jeste. Zašto? Je li to puno? Je li to detaljno? Šta nam govori to da se radilo godinu dana? Pa, radilo se godinu dana prevashodno jer smo tražili odgovarajuću pjesmu i željeli smo da to bude stvarno prava stvar i nešto što ja mogu da najbolje prezentujem i da iznesem. Dugo je trajao proces biranja pjesme, na kraju i saradnika koji su potrebni, pa i snimanja spota. Imali smo malo i neprilike vremenske koje su nas zadesile, pa i ova situacija s koronom koja je dodatno otežavala sav taj proces. Da, godinu dana je trajalo. Mnogo stavki je uticalo na to i tvoja možda i neodlučnost ili nesigurnost. Koju pesmu da odabereš, kako da ne doneseš pogrešnu odluku, kako si prelomila? Pa evo, interesantna stvar da ovu pjesmu, nju sam posljednju izabrala, koja izlazi prva. Imamo spremne 2 pjesme i ova sljedeća koja izlazi je nešto što sam na prvu prepoznala i htjela odmah da snimim na prve taktove koje sam čula. Tako da za ovu drugu smo spremali definitivno duže i birala sam zaista nešto što mogu i emotivno i taj neki snažan tekst koji ja privatno volim i nešto što su generalno kako ja zamišljam svoju karijeru. I konsultovala sam se sa svim svojim saradnicima da svi budemo zadovoljni, da to ide stvarno u jednom pravcu. I sav taj naš plan i sve trebalo je prosto vremena da se organizuje na pravi način. A šta se desilo još zanimljivo? Ti si objavila teaser u danu kada su pale društvene mreže. Pa je li to bilo... Si se zapitala možda, pa evo vidi, ovo je sad zbog mog tizera, padaju društvene mreže. Kako je li ti to bio neki znak? Jesi sujeverna? Pa nisam sujeverna, ali evo, posljednje vrijeme se tako dešavaju neke... Kako si reagovala? Pa bila sam u šoku, iskreno. Ja sam bila na putu iz Banja Luke za Beograd. Trebalo je da imamo sastanak, da objavimo zajednički kao tim taj tizer. I prosto nije bilo... Palila sam internet i nije bilo nijedne društvene mreže koje koristim. Nisam mogla ništa da učitam. I zapitala sam se šta je. Tako kasnije sam pročitala da je to šta se zapravo dešava. I bili smo svi u šoku iz razloga što mi to malo usporilo, taj proces. Ali prosto to su neke više sile koje se dešavaju i mislim šta možemo. Dobro. Spot koji gledamo si snimala tokom leta i na kraju pričala si o vremenskim prilikama. Na kraju te je zapalo da si imate po najtoplijem danu. Dakle, gde ste snimali spot i čini mi se 50 ljudi sam negde pročitala da je uključeno u snimanje ovog spota. Da, bilo je blizu 60 ljudi zapravo. I sjajni predeli, zaista. Da, snimano je na Fruškoj gori. Desilo se to da je odgađeno snimanje 2 puta, pa smo baš zbog toga što je padala kiša, bile su te promjene vremena, oscilacije koje nisu pogodovale ili bilo previše vlažno pošto je u prirodi, jednostavno nisu mogli da se uklopimo sa tim. I na kraju smo odabrali taj dan koji je izgledalo se sunčano divno, ali se zadesilo da je bilo jako toplo i naravno da je snimao se spot, s obzirom da su 2 spota snimana, 22 sata. To je bio čitav dan od rano ujutro do kasno uveče.
Tako da, po tim temperaturama stvarno su bili uslovi. Ali dobro, izgurali smo se zajedno timski, svi su bili onako podrška, nastrojeni, raspoloženi i tako da smo svi to izgurali kako treba. Dobro, da, bilo je tih dosta, te vremenske prilike, te korona, te pale društva. Koliko su ti važne društvene mreže? Mislim, ovo negdje može bude i retoričko pitanje. Važne su, ali kada govorimo o toj promociji, naučili smo na promocije, organizuje izvođač, pa pozove prijatelje, pa se tu napravi neko lepo veče itd. Da li je to sada potrebno kada imamo društvene mreže? Pa ja mislim da malo sad, posebno u ovom periodu, poslije ovog perioda, pa i u ovom periodu, da nam fali tog nekog kontakta sa ljudima, tog nekog druženja, da se malo približimo jedni drugima. Sve je nekako otišlo previše u te društvene mreže, sve je nešto virtualno. Online i tako dalje, da. Tako da, ja mislim da jesu jako važne, posebno za mlađe generacije, moje generacije, blizu meni. Tako da, mislim da jesu bitne i da se sve to tako nekako odvija na društvenim mrežama i ti pregledi i pratioci na društvenim. Jednostavno, sve je to jako bitno, ali isto tako, mislim da ljudi i žele da prepoznaju taj kvalitet i autentičnost i sve nešto da se to zaokviri. Mislim da je to sve zapravo potrebno da se zajedno složi. Rekli smo već da spremaš još jednu pesmu sa Aleksandrom Milutinović i nešto smo načuli za dve nedelje da će biti objavljena. Možemo još nešto da znamo? Pa da, pjesma će biti objavljena za dvije nedelje. Početkom sljedećeg mjeseca će biti i spot. Nešto potpuno drugačije od ovoga? Jeste. Potpuno, jel? Pa jeste. U pitanju je isto balada koja je malo sporija i meni je onako najbliže nešto što ja lično u svom senzibilitetu najbolje osjećam. To je u stvari ovaj prvi izbor tvoj. Jeste. Tako da stvarno se jako radujem kako će ta pjesma da izađe i na koji način će publika da je prihvati. Eto, to je sve što mogu da kažem. I da vidimo šta će da se desi. Će biti još neki pad društvenih mreža. Ja se nadam da ne. Neke vremenske nepogode. Ne daj Bože, šta privatno slušaš? Evo za kraj, koga voliš? Pa privatno, najviše sam slušala onako stranu muziku. To je, ne znam, sad trenutno aktualno Miley Cyrus, ovo što ona novo radi. Nešto o čemu sam odrastala je Michael Jackson, Whitney Houston i tako, Lady Gaga, isto ona mi je interesantna. Od naše muzike je Aleksandar Radović, Nina Badrić. Pa mogla bih i da pretpostavim da mi nisi rekla. Nisi me iznenadila. Mnogo ti hvala, želim ti puno uspeha. Hvala vam. I onda se vidimo da prokomentarišemo i tu drugu. Da vidimo šta je bolje prošlo, poslednji izbor ili tvoj prvi izbor. Da. To će ti negde mnogo reći o tome kako u buduće da donosiš odluke. Sigurno sam da nisi ni u jednoj ni u drugoj varijanti pogrešila. Hvala ti. Hvala vam.